Ja sam Miljana. A ja sam Nevena. Ja sam Jelena. I od malena su nas zanimale stvari od kojih može da napravimo nešto novo. I od petog razreda smo na sekciji gde se recikliraju stvari. Naša škola je posto po reciklaži. Mi pravimo razne vašare za dan škole, Uskrs i Novu godinu. Tu prodajemo naše proizvode i time zarađujemo novac. Za ovaj vašar pravimo narukvice, a one se ovako prave. Uzmemo plastičnu flašu i sečemo i obruč od nje uzmemo na vruću peglu, stavimo i oblikujemo. I ona je sada čvrsta. I Nevena je dekoriše. Isto tako možemo od dna plastičnih flaša da napravimo kalup za magnete od gipsa, koje kasnije možemo da bojimo i da ukrašavamo po svojoj želji. Nemojte da bacite plastične flaše jer od njih možemo da napravimo poklone za svoju porodicu, za rođendane i da ih ukrašavamo po svojoj želji. Za to ne treba ni malo novca, već samo malo truda.